Evo, sa svojih 50 i nešto godina ovog leta baš razmišljam da li se klima stvarno promenila ili se ja više dobro ne sećam. Činjenica da je sve nešto drugačije, da je previše kiše, da je sve umorno, zamorno, teško, da nema neke radosti koje očekujemo od leta i tog sunca. Ono čega se ja sećam vrlo upadljivo, to je da kad sam ja bio mali, imali smo prilično definisana četirigodišnja doba. Imali smo zimu, jesen, proleće i leto, što sada recimo ne može baš da se kaže da je tako. Moje predgrađe Obrenovac je ove godine pogodila strašna nesreća, nažalost sa fatalnim posledicama. U svom tom poplavi, u svom tom moru neodgovornosti i traženja odgovornosti za to što se desilo, najmanje je pominjena promena klime, koja je očigledna. Postoji velika verovatnoća da se nešto desilo upravo razvojem naše civilizacije danas, da se nešto poremetilo u prirodi, možda nam se priroda i sveti što smo neodgovorni. Naravno da je glavni razlog ljudski faktor, mislim, to možemo da negiramo koliko god hoćemo. Prosto svaki put kad bacite pikavac pored kante, svaki put kad bacite papir od užine negde usput, kao nema veze, pokupit ćete ovi iz komunalne službe, učinili ste medveđu uslugu sebi prvenstveno, a posle toga i svetu oko vas. A klimatske promjene su nastale pod uticajem čoveka, odnosno ljudske vrste. I to sve u cilju, iz ekonomskih razloga, u cilju zarađivanja para, gomilanja kapitala. A možemo tek da zamislimo kako se ponašaju ljudi iz industrije, iz privrede, ljudi koji prave otpad koji ne može da se razgradi tek tako. A retko ko se seti da bi možda mogli da živimo u nekom normalnijem svetu, ekološki sređenijem, samo da je taj novac nekako pravilnije raspoređen i svi bismo mogli da budemo srećniji i da ne živimo pod stalnim stresom da li će po 8 sati neprekidno da nam pada kiša i da nam grni i da nam ceva i ne znamo odakle se to desilo. I da li će sutradan da dođe do poplava, da li će u sred leta da padne sneg ili će da krene da odjednom imamo 30 stepeni u januaru, sve to ne mora da se dešava. Ko je kriv i gde gledamo te krivce i da li se kroz očigledan neko restrukturisanje ekonomije može posmatrati i to što se dešava, da kažemo, sa klimatskim uslovima. Odnosno, da li ti bogati možda znaju nešto više od nas i da li su spremni da pre od nas reaguju na neke situacije? Sigurno da je to najveći motiv da ove godine organizujemo konkurs Planet Art, da pozovemo mlade umetnike od 16 do 30 godina da svojim radovima pokažu svoju svest, pokažu svoje mišljenje o promeni klime koja nas je zadesila. Jedan od načina da se reši taj problem je javna diskusija. Međutim, javne diskusije nema dovoljno. A drugi način je da se taj problem iznese pred ljude je umetnost. Kao i mnogi problemi, umetnost je vrlo često angažovana, skoro uvek je angažovana, pa zašto se ne bi angažovala i oko ovog problema, oko problema globalnog zagrevanja? Ova situacija nas prisiljava negde da se ponovo vratimo sami sebi i da tu negde tražimo uzroke svih tih promena, pa je možda vreme, ne možda, nego izvesno vreme da se kroz taj povratak sebi zapravo vratimo i tim nekim malim formama izražavanja, bez struje, bez računara, bez nekih, da kažemo, pomoćnih tehnoloških sredstava, već ono što zaista možemo na najjednostavniji način. Evo, ja se na svoju sreću ceo život bavim muzikom i ono što znam to je da jedini način da se na druge ljude utiče je sopstvenim primjerom. Ja se nadam da sam nešto i uradio i evo sad pozivam vas. Znači, ako umete da svirate gitaru, ako umete da napišete pesmu, ako umete da nacrtate nešto lepo, napravite to, drugi ljudi će čuti za vas i bit će malo više svesni problema koji nas sve zajedno tišti na celoj planeti. Kratka priča ili pesma do 3000 znakova, crtež rukom ili pesma koju peva, akustična pesma, originalna koju peva kantautor ili duo. Crtež prvo nastaje, skica crteža, nastaje olovkom, pesma prvo nastaje na akustičnoj gitari. Međutim, pošto su ljudi sve više naviknuti na internet i na, možemo kažemo čak i SMS,
ljudi vole kratku formu. I tu kratku formu će svako čitati. Nijedan roman nije nastao iz daha. Prosto verujem da su ljudi razgrađivali i širili priču, osnovnu ideju. I to su upravo ti integralni radovi od kojih nastaje velika dela kasnije. Stvarajte da bi menjali, stvarajte da bi promenili nešto. Umetnici čije radove odabere stručni žiri konkursa Planeta Art ćemo ugostiti u Obrenovcu da tu na licu mesta gde se proizvodi 60% električne energije potrebne Srbiji, gde se sagoreva takva količina fosilnog goriva u gradu koji je u velikoj meri uništen poplavom, pokušamo da pošaljemo jasnu poruku da je razmišljanje o promeni klime, o globalnom zagrevanju neophodnost. Ja sam se tog 16. maja zadesio u Obrenovcu, ne za slučajno, nego prosto tamo sam živeo i jednostavno to što se tamo desilo u tom trenutku meni sad iz ove perspektive izgleda kao sjajna avantura, ali daleko je od toga, da se razumemo. Ljudi su ostali bez kuća, ostali su bez svega što su jedna, dve, pet generacija stvarale i to nije uopšte mala stvar. I mislim da samim dolaskom u Obrenovac tih umetnika koji su stvarali, da kažem, za nešto, za neki viši cilj, oni mogu da osete kako izgleda grad nekoliko meseci nakon takve stihije koja ga je zadesila. Pričali smo o poplavama biblijskih razmera, mislim, i novim barkama i slično. No, jer je Obrenovac, na osnovu onoga što možemo da vidimo i čujemo, grad koji je izgubio samog sebe. Treba ga ponovo živeti, treba vratiti ljude, treba vratiti normalan život u taj grad. To će biti jako teško ako se svi ne potrudimo i da se potrudimo upravo onako najiskrenije da podržimo i ovu akciju i koliko god je moguće da dođemo u taj Obrenovac kako bi mu sa našim životom zapravo dali jedan drugi urbani novi život. Znači, ko je kriv za poplave? Sad ti razmisli ko je kriv za poplave.